Hvala vama na pozivu. Da vidimo sljedeći profil, da vidimo ko nam dolazi. Gavrilo Kovačević rođen je 1969. godine u Zadru. Osnovnu školu i gimnaziju završio je u istom gradu. Studije prava započeo u Splitu, a zvanje diplomiranog pravnika stekao u Beogradu. Posle početka rata jedno vreme živao je na relaciji Knin-Beograd, a po njegovom završetku nastanio se u Zemunu, gde je upoznao svoju sadašnju suprugu sa kojom ima dvoje dece. Prve poslovne korake pravi u oblasti spoljnotrgovinske špedicije i pripremi i organizaciji proizvodnje za ispitivanje tržišta. Od 2009. godine radi u Kancelariji za prijem građana Gradske opštine Zemun, zatim kao član veća iste opštine, a u septembru 2020. godine postaje njen predsjednik. Prepoznatljiv je po pristupačnosti i dobrom odnosu sa građanima za koje su, kako sam kaže, njegova vrata uvek otvorena. Dakle, čuli ste, Gavrilo Kovačević dolazi iz Zemuna, tačnije iz opštine Zemun. Gavrilo, dobroveče, hvala vam što ste ovdje. Dobroveče, bolje vas našao. Vi ste na čelu opštine Zemun relativno kratko, to naglašavam zbog teme o kojoj pričamo. Ako vi me ispravite ako grešim, na toj funkciji ste od septembra ove godine. Od 10. septembra ove godine. To je suviše mali period da bih ja sad mogla sa vama da pričamo o nekim velikim iskustvima, ali bih voljela da mi kažete na samom početku kako vam se sada čini ta pozicija na kojoj se nalazite. Jeste li je drugačije zamišljali pre nego što ste došli? Ja sam i od 2013. do 2018. u Gradskoj opštini Zemun bio član opštinskog veća, tako da dosta stvari mi je poznato. Ništa posebno nisam iznenađen dolaskom na ovu funkciju. Ono što me kandidovalo jeste pre svega rad, velika komunikacija sa građanima, pokušaj i način da se reše problemi građana, tako da mi je faktički gomila stvari u opštini Zemun poznata. Dobro, za vas se nije mnogo toga promenilo, a je li se promenilo za vaše kolege? Rekli ste mi, bili ste član opštinskog veća, dakle svi vas znaju, tu ste bili u prethodnom periodu. Da li su se kolege promenile prema vama? Jesu li sad drugačije kad ste predsjednik? Malo, ima jedna specifična situacija na koju se ja još nisam navikao. Velik broj ljudi znam iz prethodnog perioda i bio sam i danas sam u normalnoj komunikaciji s njima. Međutim, da dešavaju se nekakve situacije oko oslovljavanja predsjedniče i tako dalje, što meni još onako malo, ja razumijem kao su to protokolarne stvari i tako dalje, ali onako kad sedimo, pričamo i tako dalje, neformalno i dalje oni koriste naziv predsjedniče, tako da mi je to malo neobično, a ovo drugo sve funkcioniše kako treba. Dobro, Jadranka, da li uz funkciju obavezno idu i neke privilegije? Evo, čuli smo i ja sam zaista to htela da nam Ćustić kaže, funkcija obavezuje. Vi tu imate mnogo više obaveza i mnogo više stvari koje treba da uradite. Međutim, ono što ljudi vide jesu privilegije. Ima ih, jel tako? Da budemo potpuno pošteni. Da. Ima ih, ali vidite, i to opet zavisi od čoveka, koliko ste išli za time. Ako od prvog trenutka idete samo isključivo, i to se odmah vidi, prepozna, ja vidim, idete za time, onda i dobijate, i tražite, i priželjkujete. Ako imate svoju profesiju, konkretno ja svoju, u kojoj ste zadovoljni, onda, kako bih rekla, evo mi smo sad imali više od 10 sati juče, recimo, konstituisanje vlade. Znate, neki ne mogu da izdrže da sede 10 sati na jednom mestu, na primjer. Pitali ste me za privilegije. Dakle, po meni, i baš je ovo trenutak i dobro mesto da kažem to, jer narod misli da su plate poslaničke velike. To nije tačno. I bolje da to kažem ja kao vanstranačka ličnost nego da kaže neki član stranke, jer će mu biti ozbiljno zamereno. Ja konkretno ne dobijam platu poslaničku jer sam zaposlena u Narodnom pozorištu u Beogradu i dobijam pozorišnu platu zato što po našem zakonu je nemoguće dobijeti dve plate. Ali oni koji u penziji, pošto je penzija neprikosnovena, on može da dobija i poslaničku platu. Znači, sad vi sami procenite da li je to privilegija. Po meni svakako jeste. Ako je neko iz penzije hrlio da bude poslanik, na primer, ili ako je bio odabran i tako dalje,
Ono što bih ja mogla da kažem najotvorenije, što jeste meni privilegija, to je diplomatski pasoš. Ja sam ovu zemlju predstavljala mnogo godina, da ne kažem više decenije, u svetu. I nikada mi nije bio ponuđen taj diplomatski pasoš, što bi bilo logično po meni, kao što je bilo ponuđeno i mnogim sportistima s pravom, i to pozdravljam. I mislim da to treba i da se radi, da je to neka praksa dobra za našu zemlju. Sad sam ga dobila kao poslanik. On meni jeste privilegija, samo iz jednog razloga. Dakle, ja sam putovala i za vreme sankcija, dobijala uredno radne vize i za Italiju, za Španiju, za Francusku i tako dalje, za Ameriku u onim teškim vremenima. Dakle, ništa mi, i imam samo naš pasoš, ono jugoslovenski, sada srpski. Ali sada mi on daje prednost da ne moram da čekam redove. Da moram, mogu da idem na... I to je ta privilegija o kojoj govorite. To je, recimo, moja najveća privilegija. Razumem. Ali imam mnogo odgovornosti. Može li se, to ću pitati i vas, to me zaista interesuje, proizilazi iz ove vaše priče, može li se društveni interes staviti iznad ličnog? Jer ovo što ste ispričali na neki način govori o tome. Ljudi ne veruju da je to moguće. Ne veruju oni koji nisu, znate, u životu imate razne etape. I životne, i duhovne, i opšte, razna promišljenja od rađanja do posljednjeg dana. Onaj ko pređe neke faze bavljenja sobom, da tako kažem, i ko je tu zadovoljan, i vidjet ćete da će se to dirati, i vi ćete sami biti pred tom dilemom. Ja tako, poznajući vas ne privatno, nego kroz emisije, dolazi se u jednu fazu kada čovek sve ostavlja iza sebe. Onaj koji se pravilno i u sreći razvijao, jer sreća je u nama, tu nema govora. Sreća... Dobro, da čujemo kako Gavrilo razmišlja o tome. Društveni interes, iznad ličnog ili privatnog, je osnov bavljanja politikom. Dakle, poverenje koje su građani dali mojoj stranci i predsjedniku stranke, gospodinu Aleksandru Vučiću, je odraz i njegovog rada, ali jednog u manjem obimu i rada nas koji smo na lokalnoj, da kažem, političkoj sceni. Građani od nas očekuju rešenje određenih problema, da li su u pitanju komunalni problemi, od kanalizacije, vode, od nekih infrastrukturnih projekata i tako dalje. Prema tome, dakle, moj komšiluk, kraj u kojem živim, oni očekuju da imaju uređen park, da imaju uređene interne saobraćajnice, da im funkcioniše stambena zgrada, odnosno zajednica, da ne čekaju mnogo u domu zdravlja i tako dalje. Dakle, tu je suština da se društveni interes stavi iznad privatnog interesa, ličnog interesa, i da uspevaju svoje probleme da rešavaju na način da ih administracija, da im ne oduzima mnogo vremena i da mogu da se posvete svojim redovnim aktivnostima. I to je osnov bavljanja, pogotovo lokalne politike. Dobro, a kažete mi ovako, kako izgleda jedan dan predsjednika opštine? Koliko sati vi provedete na poslu? Dođete, pretpostavljam, u 8 sati. Kada počinje? Ja dolazim u 7, između 7 i 7 i 15 ujutru. I kako koji dan iz opštine izađem, da li u 4, 5 sati posle podne. Dakle, to su sad početni pripremni period, dogovori šta da se planira za sledeću godinu, s obzirom da je godine budžet nešto manji nego što je planirano. Isto tako, za sledeću godinu pripremamo određene projekte, pravimo određenu reorganizaciju, akcenat nam je sada na legalizaciji manjih objekata do 400 kvadrata, i upravo iz tog razloga smo faktički gro snaga usmerili da se ubrza taj postupak. Mi smo iz opštine već poslali nekih 3000 poziva ljudima da dopune... Vi ste ih pozvali? Tako je. To je po prvi put da opština nekog zove. Uputili smo pozive prema građanima, s obzirom da se ti predmeti su krajem prošle godine prebačeni iz Gradskog sekretarijata za legalizaciju u opštinu Zemun, pričamo o objektima do 400 kvadrata, jednostavno da ljudi ne bi jurili veze, da ne bi potezali bilo koga da reše svoj problem, svog objekta, svoje kuće ili dela stana i tako dalje. Mi smo otvorili poseban šalter u opštini Zemun, upravo da bi mogli prioritetno da podnesu zahtev da im se rešava njihov predmet, on se odmah uzima u obradu i dobijaju instrukcije šta treba da dostave, i kad sve ispune uslove koje zakon zahteva za legalizaciju, njihov objekat se legalizuje. Mi početkom sledeće nedelje očekujemo prvih 20 rešenja o zakonjenju, tako da se nadam da će ih u budućnosti biti i više, s obzirom da je potrebno malo vreme da oni urade geodetski snimak, da urade izveštaj
o zatečenom stanju, tako da su to neke aktivnosti koje moraju da urade i čim predaju to, radi se rešenje o zakonjenju. Odlično, dobro ste krenuli, obzirom da samo dva meseca se na tom mestu, na toj poziciji, dobro je. Čini mi se da, lepo sam ja podvukla, do sada se nije dešavalo da opština pozove nekoga od svojih sugrađana da reši neki svoj problem. Obično mi dolazimo pa tumaramo po nekim šalterima, tražimo vezu kao što ste sami. Pa znate kako, i ova korona je uticala na to da smo mi u jednom trenutku imali 60-70 ljudi ispred opštine koji čekaju da li da odu u upravu prihoda, lokalnu upravu prihoda, da li da u poresku upravu, da li na neki od opštinskih šaltera i tako dalje. Tako da smo uspeli da aktiviramo sve šaltere u opštini Zemun uz naravno praćenje distance upravo zbog korone, tako da su ljudi jednostavno došli u situaciju da uspevaju brže da rešavaju svoj problem i da dobiju informaciju. Čula sam, evo sad ću odmah u živom programu da proverim da li je to tačno, rekli su mi neki vaši saradnici da ste vi jedan od retkih predsjednika opštine kod koga svako može da dođe. Kad kažem svako ko pokuca na vaša vrata i kaže ja imam neki problem, vi ga primate bez obzira na to što radite u datom trenutku. Je li to tačno? Ja se trudim da primim građane što pre. Ja sam tu stvar naučio od predsjednika stranke još u vreme 2008-2009. godine kad smo pravili stranku, kad smo pravili Zemunski odbor, iste te reči on nama ponavlja i sada na sednicama glavnog odbora, dakle da razgovaramo s ljudima, da primamo građane, da ih saslušamo, da pokušamo da rešimo one probleme koji su realno rešivi, naravno ima i problema koje građane muče, ako ih se ne mogu odmah rešiti, tako da je to osnovni koncept, dakle, taj razgovor sa građanima. To može biti i naporno, i iscrpljujuće i tako dalje, ali su građani na prvom mestu i upravo iz tih razloga takav i jeste naš koncept da pokušamo odmah da rešimo njihove probleme, da ih saslušamo i tako dalje, tako da preko naše kancelarije za prijem građana se zakazuje, šalju ljudi mailom, porukama, preko Facebooka i tako dalje. Pokušam da sve to primim u roku dan ili dva, da ih saslušam i da pokušam da rešim neki od njihovih problema. Dobar primjer. Da se vratimo na funkcije, Jadranka. Da li nam se čini kada uporedite današnje funkcije, današnje funkcionere, ljude koji imaju izvesnu moć i odlučuju o mnogim stvarima, da smo nekada mnogo više poštovali te i takve ljude, da danas mi se čini da imamo neki problem zato što želimo sve i svakoga da osporimo. I kada čak imamo i neke dobre primere, mi kažemo, a, da lažu, pričaju nešto bez veze. Pa to je globalno. Na celoj zemaljskoj kugli je prisutna neka, ne znam ni kako bih to nazvala, neka, kao u areni, jedan okršaj između ljudi koji je izgubio meru, koji je postao jako krvoločan, mrziteljski, kako bih rekla, razoran, tako da se sve blenduje, nipodaštava, poništava, ne veruje. A šta nas tera da se tako ponašamo? Zbog čega se tako ponašamo? Zašto ne verujemo ako sada neko kaže nama, evo ja se trudim da radim u korist svih onih koji su me postavili na ovo mesto? Zašto mu ne damo vremena da nam pokaže da li je to tačno? Pa ja bih rekla da jedan deo ljudi ima problem sa sobom, beži od sebe, lično. I ima oči samo za druge i traži greške u drugima iz sobstvenog nekog velikog nezadovoljstva. Koga god ste sreli, a da ima neku svoju oazu i neko zadovoljstvo, on će saslušati. On će stvarno se zaustaviti i videti šta sa ti ljudi rade. Ili ta emisija ima neku poruku. Ili ta premijerka nešto uradila, na primjer. Vidite, tu su rezultati. Kod svakog ko je na tim funkcijama izvršnim, tu se gledaju se rezultati. Oni se moraju... sad neki tumače rezultate kao dobre rezultate, neko tumači rezultate kao loše. Ali ovo što ste mi pitali, ovo je ozbiljan problem za čovečanstvo. Ta mržnja, nakupljena, taj gnev, neprekidan, zato se i da moram da kažem da mi se čini da je nekim funkcionerima u ranijim periodima, hajde da kažem, možda za nijansu bivalo lakše, da su bili manje. Danas je ceo svet obučen da kritikuje. I znači svako
je obučen i spreman da kritikuje, ali samo drugog, nikad sebe. I to je dobra tema za neku moju buduću emisiju, svakako ću o tome pričati. Kažite mi, gospodine Kovačeviću, dešava se da ljudi koji napreduju nekim društvenim lestvicama obično zaborave one koje su prevazišli. Je li to slučaj koji ste često viđali i kako vi lično se sada ophodite prema onim ljudima sa kojima ste sarađivali, sa kojima ste nekada bili prijatelji? Jeste li ih sad zaboravili? Mislim da je to stvar do čovjeka pojedinca. Ja se i dalje družim sa jednom grupacijom ljudi s kojima sam se ranije prijateljevao i pio kafu i tako dalje. Ono što je moje postavljenje na ovu funkciju prouzrokovalo, to je da su te kafe malo proređene, odnosno termin te kafe prebačen je u večernje sate, za razliku od ranije kad smo i ujutro imali vremena da popijemo neku kafu i tako dalje. Što se tiče odnosa prema ljudima i tom kretanju ka nekoj uzlaznoj putanji, suština je ostaviti kontakt sa ljudima, jer postoji jedna poslovica da kaže u trenutku da kad se ide prema gore, da se pozdravi čovjek kojeg se pretiče, jer će u jednom trenutku i naša putanja krenuti dole. Znači, to nikad ne treba zaboraviti. Moj otac je znao da kaže u dobru se ne ponesi, u zlu se ne ponizi. Dakle, ostani uvek onakav kakav jesi. Poštuj ljude, komuniciraj s ljudima i sve će se u jednom trenutku vratiti. Ne mislim da funkcija može promeniti čoveka u, bar pokušavam to da tako razmišljam iz svog primjera, odnosno da taj odnos prema građanima, to je jedan ugao gledanja na tu funkciju, drugi ugao je gledanja što ta funkcija donosi odgovornost, mnogo više obaveza i samim tim tera čoveka da se malo i obrazuje, da one oblasti u kojima je, ajde da kažem, tanak, da poradi na njima i tako dalje. To su stvari koje teraju čoveka stalno na neko obrazovanje, napredovanje i tako dalje. Apsolutno ne mislim da bilo ko ispravno doživljava ovu lokalnu politiku ima razloga da ne komunicira s ljudima, da izbjegava susrete i tako dalje. Svak ko ima svoj problem, to njemu je u tom trenutku taj problem najveći i treba mu pomoći koliko je god to moguće. Naravno, postoje neki problemi koji su teže rešivi i tako dalje, ali znaju ljudi to i kad iz očaja traže rešenje tog problema, oni ipak znaju koliko je to kompleksan problem i imaju razumevanja, ali nekad im je dovoljno samo da ih neko sasluša. A šta kažete na to da ljudi podvlače da funkcioneri obično nemaju prijatelje? Kako to tumačite? Ne, pravi prijatelji se znaju iz ranijeg perioda i ne kažem da u vreme obavljanja funkcije ne može da se stekne određeno prijateljstvo i tako dalje. To ljudi više posmatraju iz razloga što u trenutku postavljenja na neku funkciju pojavljuju se i oni drugi prijatelji, što bi rekli pod navodnim znacima, koji u tom trenutku pokušavaju s tim nekim kontaktom, možda se znate sa njima iz viđenja, iz neke ranije komunikacije, nije to bilo neko prijateljstvo, više poznanstvo. I da oni pokušavaju iskoristiti vaše postavljanje na tu funkciju radi nekih svojih sitnih interesa i tako dalje, međutim oni se vrlo brzo otkriju, pre ili kasnije se otkriju takvi ljudi, treba voditi računa, jer u politici je lojalnost faktor broj 1. Dobro, mi smo u samom finišu, koliko vidimo, sat nas upozorava da smo potrošili skoro svo vreme koje je bilo predviđeno za ovu emisiju, ali bih voljela na samom kraju svako od vas, eto krenut ćemo od vas, Jadranka, da mi odgovori kako sebe vidite za 5 godina? Gde ste za tih sljedećih 5 godina? Da li ste dalje neko ko se bavi svojom primarnom profesijom, umetnošću? Da li ste u Narodnoj skupštini ili nešto potpuno drugačije? Odavno ja živim samo sad, samo danas. Samo danas, 100%, 1000% radosna, srećna, uvek ima razlog za sreću i za radost. I, ja nikad ništa inače nisam projektovala. Ja nisam projektovala ni svoj umetnički put. Čak nisam ni ovo poslaničko mesto projektovala, to jednom kad se budemo videli mogu u nekoj emisiji i da ispričam i kako je do njega došlo. Generalno u mom životu, a sad ovo mi nećete zameriti da ne oduzmem na vremenu za vaš odgovor, kad sagledam onako objektivno, mene je sve vreme vodio neko ko me izgleda više voli od mene same, pošto je bitno voleti sebe,
da bi sebe voleli, morate sebi da se sviđate, to često kažem. Znači, morate da ne bežite od sebe, da možete da budete sa sobom. Tako da ja zato nemam planova. Ja znam šta bih možda volela, ja bih volela više mira za sebe. Volela bih više, eto, te kafe koju ja nemam. Ja bih volela da šetam po gradu. Ja bih volela sve ono što se meni ne dešava još uvek. Ja bih volela da imam vreme samo za sebe i za one do kojih mi je stalo. Vidit ćemo šta će vreme doneti. Da li ste možda prizvali to što želite? Da čujemo vas. Šta vi kažete? Kako ja se vidite za 5 godina? Ja očekujem da se radujem uspehu pre svega svoje dece, prijatelja, zdravlje moje porodice i svih drugih ljudi. Očekujem da ove započete projekte koje planiramo u Zemunu ostvarimo ili započnemo one koji su dugoročni i da jednostavno ostanem onakav narodski kakav sam do sada. Odlično, vidjet ćemo se za tih 5 godina sigurno u ovom studiju, pa ćemo da pričamo o tome, ponovit ću vam ovaj snimak šta ste rekli. Hvala vam što ste bili gosti, vidjet ćemo se nekom drugom prilikom, možda i ranije, možda i pre 5 godina, ali ovo smo zabeležili da ostane. Možda ću ja biti na Katunu, pa nećete doći do mene. A pa to ćemo onda da vidimo kako ćemo da izvedemo. Postoje sada mogućnosti na drugi način da dođete do nekoga. Hvala što ste bili uz nas. Nadam se da vam se dopala ova emisija. Vrlo brzo ćete je pronaći na YouTube-u kao i sve ranije. Mi se vidimo sljedećeg četvrtka. Do gledanja.